Pa dobro, raduje me da smo napravili sve što smo planirali i da nije bilo povreda. To je najbitnije u ovom trenutku, tako da se danas najveće vraćamo za Beograd. Sutra je već popodne trening, tako da padamo taj normalan mikrociklus pred utakmicu. I još jednom, najvažnije je da smo odradili ono što je planirali, da nije bilo povreda. Dobro, oni su, vidi se da su pravi profesionalci, da znaju šta im je posao i to i rade. Naravno da treba još da se ukomponiraju sam i sistem rada i sistem zahteva koji idu na treningu i na utakmicama, ali to oni brzo prihvataju, brzo shvaćaju, tako da je samo pitanje vremena kad će to naravno da funkcionira onako kako se želimo. Stvari ne treba nikad prejudicirati i raditi pre nego što treba. Naravno da trebam već da imam u glavi ko je tu najbliži. Imamo još utakmicu u subotu, imamo još 7 dana rada ispred sebe, još nekolicinu treninga, tako da treba sve stvari još da se nekako slegnu i poslože posle ovih 14 dana rada ovde u Kopru, tako da tamo početkom sledeće sedmice kad bude dan slobodan, tamo će da se skupa naravno sa trenerskim štabom sednemo i da vidimo gde smo, kako smo radili i ko je tu od igrača najbliži nekim varijantama koji se dotiču tih prvih 11. Pa imamo dosta kvalitetnih napadača, naravno. Probali smo različite varijante sa jednim napadačem, sa 2 napadača i moguće čak i neke sistemske korekcije, čak i u nekim situacijama sa 3 napadača, ali vidjet ćemo. Najbliži smo sada u trenutku da se to igra sa 2 napadača. Pa dobro, to su stvari koje se apsolutno mene ne tiču. Ja sam znao da će u upravi da naprave sve što je u njihovoj moći da to bezbolno krenemo u prvenstvo. Mi znamo kakve probleme svi skupa imamo i znamo šta smo mi i spremni i na igralištu i van njega da napravimo. Mi pričamo o igračima i o trenerskom štabu, tako da to i radimo. Sve ostalo to se nas ne tiče.